Dobro jutro, zdravlje. Dobro jutro, moja divna radosti. Dobro jutro, moja divna milosti. Dobro jutro, moje divno zdravlje. Dobro jutro, moja divna veselosti. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Dobro jutro, moja divna mamo. Dobro jutro, divni zlatni zide. Dobro jutro, moja divna, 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 predivna, dragodivna, divna draga, vilo bombonice u kojoj lepo živim, lepo i divno pišem, lepo i divno radim, lepo i divno slikam, lepo i divno snimam, lepo i divno pevam. Lepo i divno se radujem, lepo i divno ugođam sebi. Lepo si, volim te. Dobro jutro, divno draga. Krasulo, što lepo razgranavaš listove. U prelepi grm. Dobro jutro, palmo. Dobro jutro, palmo. Što lepo rasteš u drvo obilno, obilno korota, urmi nežno slatkih. Dobro jutro, šumo, što ispoštaš kiseoni koji vrlo rado dišemo. Dobro jutro, sunce, što nam sijaš energiju života putem vitamina D. Dobro jutro, roze u krasu. Dobro jutro, roze u grasu, dobro jutro, crvena košula, dobro jutro, roze košula, dobro jutro, plava majica, dobro jutro, zidiće moje divne, dobro jutro, kreatu, dobro jutro, ja. Dobro jutro, dobro jutro, zlatni zeče, što ideš sa šagra repu i pričaš sa zlatnom ribicom, dobro jutro, limete, što rastete u drveta, divno, predivna, divna limuna, obilnog roda, dobro jutro, moje divne stepenice, dobro jutro, moj divni beli zidu, dobro jutro, moj divni prozoru, dobro jutro, moja divna vrata, dobro jutro, bela majica, divna, dobro jutro, divni gelenderu, dobro jutro, crveni zidu. Dobro jutro. Dobro jutro, moj divni mermeni podu, što te lepo obrišem i lepo, brzo prebrišem. Dobro jutro, limete, jagode, pomoranđe, urme. Dobro jutro, divni. Moj divni. Moj divna tepeće, što te lepo. I divno. Dobro jutro. Moja divna tija peća, što mi lepo zagreva sam divni. Dobro jutro, moje lepo kupatilo. WC kupatilo je gore. Dobro jutro. Dobro jutro. Divna kafa, dobro jutro, divni. Pšenište grizu, dobro jutro. I kremu, dobro jutro, šećer, dobro jutro, aleva, papriko, dobro jutro, bostan, dobro jutro, šolje, dobro jutro, džezve, dobro jutro, sudoporo, divna moja, dobro jutro, griže. Dobro jutro, moj divni frižderu. Dobro jutro, jabuke. Dobro jutro, grožđe. Grožđe. Dobro jutro, feta siru. Dobro jutro, slanina. Dobro jutro, kruške. Dobro jutro, šljive. Dobro jutro, jogurte. Dobro jutro, limune. Dobro jutro, dobro jutro, dobro jutro. Dobro jutro, obilje.
i blagostanje, dobro jutro izobilje i blagostanje, dobro jutro obilje i blagostanje, dobro jutro izobilje i blagostanje, dobro jutro obilje i blagostanje, dobro jutro izobilje i blagostanje, dobro jutro obilje i blagostanje.